Ovo je CV u stvari. CV jednog čoveka koji bi hteo da uđe u Evropsku uniju, ali kao predsednik Srbije. I on daje karakteristike svoje, po njemu pozitivne, daje Evropskoj uniji i Evropska unija bi trebala da ga imenuje za predsednika. Nema poverenja u izbori. Nisam igrao pre dugo, ali sva su očekivanja ispunjene, moje očekivanje. Publika se zabavlja i zadovoljna je sa onim što može da vidi u ove predstave. Na osnovu ovih iskustava koje sam imao u prethodnim gostovanjima, ne ovde, nego na drugim mestima, očekujem uspeh. Bio sam ja ovde nekoliko puta i pre ovoga, popravljao sam auto ovde. Imam i drugove ovde, i gospodin Ćirko koji se bavi sirom i ne znam ja čime, mi smo prilično bliski. Kažem i dolazim ovde često, a svaki dolazak je ovde bio uvek, da ne kažem uspešan, ali u svakom slučaju bio je za pamćenje.